Teže nego Australijan Open, Novak Đoković je saznao ko su mu rivali u Indian Velsu. Novak Đoković je ovog ponedeljka započeo čak 411. nedelju na prvom mestu ATP liste, ali zadovoljstvo zbog toga vrlo brzo je zamenilo jedno podizanje obrve, kada su organizatori predstojećeg turnira na kome će Nola učestvovati, a u pitanju je Masters u Indian Velsu, obelodanili i listu učesnika. A na toj listi, verujte mi, nema kog nema. U ostalom, saznajte i sami 20 potencijalnih noletovih rivala iz vrha svetskog rangiranja. Carlos Alcaraz, drugi na ATP listi, Danil Medvedev, treći tenisar sveta, Janik Sinar, četvrti, Andrej Rubljov, peti, Aleksandar Zverev, šesti, Holger Rune, sedmi, Hubert Hurkač, osmi. Takođe, našao se i Taylor Fritz, koji je deveti, Stefano Cicipas deseti, Alex de Minor jedanesti, Kasper Rud dvanesti, Grigor Dimitrov trinesti, Frances Tiafo četrnesti, Tom Tommy Poli pardon, 15., Ben Shelton, 16., Andrian Manarino, 17., Karen Hačanov, 18., Cameron Nori, 19., Nikolas Hari, 20. i Igo Umber, 21. Šta više, svih 75 igrača koji su rangirani od 1. do 75. mesta ITP liste, uključujući Lasla Đerea, Mijomira Kecmanovića i Dušana Lajovića, su prijavljeni takođe za ovaj turnir. I ne samo to, spisak učesnika zadrži i bivše Grand Slam šampione, tu je i Stan Vavrinka, trenutno 57. na svetu, ali i Rafael Nadal koji je propustio Australian Open zbog povrede. Poput Fe na turniru će učestvovati još dvojice igrača sa popustima zbog zdravstvenih tegoba koje su im se zadesile, a to su Denis Šarapov i Miloš Raonić. Ako vas novak zanima, a i sve što se tenisa tiče, pratite kanal, a naravno i saznajte prvi a sve o noletu i o predstojećim turnirima. Veliki pozdrav!